Rekla je da je srećna. Reči su izašle tiho, kao da su bile pažljivo vežbane pred ogledalom. Usne su joj se pomerile u blag osmeh, ali oči su vrištale. One nisu znale da lažu. Jesi li ikada sreo nekog ko ti kaže da je dobro, dok sve u njegovom pogledu moli da ga pitaš ponovo? Njih dvoje su sedeli jedno naspram drugog, možda posljednji put. U sobi je bilo više tišine nego vazduha i svaka rečenica delovala je kao unapred napisana, samo da popuni prostor između dve istine koje se niko ne usuđuje da izgovori. Rekla je da je srećna, a on je klimnuo glavom. Ne zato što joj je poverovao, već zato što nije znao kako da je pita: a šta ako nisi? Kako prepoznati kada neko glumi snagu, samo da te ne slomi zajedno sa sobom? Da li možemo zaista voleti nekoga ako ne znamo da čitamo ono što ne govore? Ova priča nije o rečima, već o onome što ostane kada reči nestanu, jer postoje pogledi koji znaju više od jezika. Sede pored nje nije bila bliska, bila je tiha, neprijatna. Tišina koja nije pozivala na mir, već na oprez. Kao hodanje po staklu, svaki pokret mogao je otkriti previše. Ona je pričala o svakodnevnim stvarima, o kafi koju je popila tog jutra, o knjizi koju baš mora da pročita, o poslu koji je napokon krenuo kako treba. Njene reči bile su savršeno uvežbane, kao pesma koju znaš napamet, ali više ne osjećaš. Ali njene ruke, one su se igrale s ivicom rukava. Nokti su lagano grebali tkaninu, kao da traže zaklon. Oči su bežale, brzo, kao da bi kontakt mogao da je razotkrije. Smejala se, prebrzo i pretiho. Onom vrstom smeha koji ne dodirne srce, koji traje tačno koliko treba da neko ne postavi dodatno pitanje. On ju je gledao i nije znao šta ga više boli. To što ne zna kako da joj pomogne, ili to što je prvi put vidi jasno, baš kad je već izgubio. Sećanja su se vraćala u naletima. Način na koji je nekad gledala u njega, kao da je tu sigurno. Način na koji mu je govorila: ništa mi nije, dok je glas drhtao. Tada je verovao u te reči. Danas zna. Najopasnije su one rečenice izgovorene previše često i sa previše tišine između. U njenom osmehu više nije bilo radosti, već navike. Kao kad nosiš staru jaknu, jer ne znaš šta drugo da obučeš. Ispod tog osmeha krila se krhkost koju je samo on mogao da vidi, jer ju je nekada znao bez maske. Postojao je trenutak kada je poželeo da je uhvati za ruku, da kaže: ne moraš da se praviš. Ali reči su ostale zaleđene u grlu, jer ponekad najteže je priznati da onaj koga voliš više ne zna kako da bude voljen, jer nisu uvek potrebne suze da bi neko plakao. Ponekad boli najviše ono što niko ne vidi. Sedeo je naspram nje, ali u njegovim mislima. Sedeo je pored nje u stotinama trenutaka koje sada gleda drugačije. Seća se večeri kad ju je pronašao budnu u 3 ujutru, zureći u plafon. Rekla je da ne može da zaspi zbog kafe, a on joj je doneo čaj i poljubio je u čelo, ne znajući da joj misli nisu bile budne, već polomljene. Seća se dana kad su čutali ceo put kući. Mislio je da je umorna. Sad zna da je to bila tišina nekog ko je pokušavao da ne pukne pred drugima. Pogledao ju je i shvatio. Možda ona nikada nije prestala da pati. Možda je samo naučila da se smeje dovoljno uverljivo da svi poveruju. I on među njima. Njena maska nije bila nova. Bila je stara, istrošena. Bila je deo nje, kao zaštita, kao oklop. I sada kada je pokušava držati još samo malo, ona puca. Ne pred njim, već iznutra. Pitala ga je: sećaš li se kada smo posljednji put stvarno razgovarali? On nije znao odgovor i to je bolelo više od svega, jer nije bio trenutak kada su prestali da se vole. Bio je trenutak kada su prestali da se vide. Nije bilo krika, nije bilo svađe. Samo bezbroj dana u kojima je govorila: dobro sam, i nijednog u kojem je on pitao kako to zna. U njenim očima više nije bilo tuge. Bila je iscrpljenost.
Od svega, od pokušaja, od tišine koju je nosila kao teret oko vrata, a iza tog osmeha bila je devojčica koja je naučila da bude jaka jer nije imala izbora. Žena koja je predugo ćutala jer niko nije znao kako da sluša. I tu, u toj tišini, on je konačno video sve. Da je ona žena koja nosi osmeh kao štit. Da su svi znali njenu priču, ali ne i njenu istinu. A on je tek sada učio da je čita bez reči. Sedeli su u istom prostoru, ali svetovi su im bili udaljeni kilometrima. On je gledao u nju, ne kao muškarac koji gleda ženu koju voli, već kao čovek koji konačno vidi ono što je godinama izbegavao. Ona je ćutala. Dugo. Predugo. I tada je izustila: znaš, ja sam umorna. Rečenica jednostavna, ali teža od bilo čega što je ikada rekla. Umorna od čekanja, od borbe, od toga da uvek bude jaka, jer svi očekuju da ona to može. Pogledao je njene ruke, stisnute u krilu, kao da drže poslednji komad sebe, da se ne raspadne. Usne su joj drhtale. I po prvi put nije se smejala. Disanje joj je bilo plitko, kao da svaki udah boli. I tada je shvatio, nije on tu da je popravi, niti da je spasi. Možda je tu samo da svedoči njenom raspadu i da je voli čak i tako. Ona ga nije pogledala. Možda zato što bi jedan pogled razbio sve zidove koje je gradila. A možda zato što više nije imala snage da se krije. Ne želim više da budem jaka, šapnula je. Te reči nisu bile priznanje slabosti. Bile su znak hrabrosti. Jer ponekad je najveći čin snage reći da ne možeš više. I tu, među tišinom, ona je spustila sve maske. Prvi put on je video nju bez ikakvih uloga, bez potrebe da bude ona koja uvek može. Video je ono krhko u njoj, što je ćutalo godinama. Setio se svih puta kada joj je govorio proći će, misleći da je uteha. Danas zna, nekad nije potrebno da nešto prođe, već da neko ostane tu dok traje. U tom trenutku nije odgovorio, samo je pružio ruku i položio je preko njenih prstiju. Nije govorio da će sve biti u redu, nije obećavao ništa. Samo je bio tu i to je bilo dovoljno. Ponekad ljudi ne plaču suzama. Plaču pogledom koji izbegava. Plaču kroz rečenice kao sve je okej. Plaču u tišini dok sede naspram nekog koga vole i nadaju se da će biti viđeni. Čak i kad ne znaju kako to da kažu. Ona je rekla da je srećna. I možda jeste na neki način. Srećna što više ne mora da glumi. Što je bar jednom neko ostao dok nije imala snage da bude dobro. On nije pokušao da je popravi. Samo je bio tu. I u toj jednostavnosti desilo se ono što godinama nisu znali da izgrade. Prisustvo. Zato sljedeći put kada ti neko kaže dobro sam, pogledaj dublje. Slušaj pažljivije. Postoje oči koje ne znaju da lažu. I rečenice koje više sakrivaju nego što otkrivaju. Možda baš tvoj osmeh drži nekog na okupu. Ili tvoja tišina govori više nego što misliš. Jer najjači ljudi nisu oni koji uvek izgledaju stabilno, nego oni koji uče da se ne raspadnu pred drugima i koji, uprkos svemu, i dalje vole nežno. Ako si u ovoj priči pronašao deo sebe ili nekog koga nisi umeo da razumeš ranije, znaj, nisi sam. Ima mnogo tišina koje čekaju da budu slušane i mnogo ljudi koji nauče da budu prisutni. Tek kada postane kasno, ne dozvoli da tišina bude kraj. Ako ti se ova priča dotakla srca, pretplati se na kanal Bezglasne misli. Ima još mnogo neizgovorenih reči koje traže glas. Možda sljedeća bude baš tvoja.